Dobar dan i dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas ćemo pripremati marshmallow kolač. Pravi se brzo, jednostavno, nije mnogo skup, a kao meru ćemo koristiti čašu od 2 decilitra, što znači da vam ne treba vaga. Treba će vam pola čaše šećera, pola čaše mlijeka, pola čaše ulja i 1 čaša brašna. Pored toga će vam trebati i 4 jajeta, birajte da budu veće jaja. I za početak ćemo da odvojimo žumanca od belanaca. Belanca odvojam u jednu činiju, a žumanca u drugu. Belanca ću na moment da stavim sa strane, a žumanca da umutim sa šećerom. Mutim i postepeno dodajem šećer. Žumanca je potrebno da mutite nekoliko minuta, odnosno dok ne dobijete ovakav krem. Dodajte zatim i mlijeko. Dodajte ulje. Kada smo umutili mokre sastojke, dodat ćemo i suve, a njih ćemo da prosejemo. Potrebno je da ubacite u cedeljku brašno, 1 kesicu praška za pecivo i 1 do 2 kašike kakaa u zavisnosti od ukusa. Ja ću dodati 1. Prosejte zatim suve sastojke. Promešajte. I dobit ćete ovakvu smesu. Kalup za pečenje veličine otprilike 30x20 je potrebno da premažete uljem. Rernu uključite već da se greje na 180 stepeni. Sipajte zatim smesu u nauljenu posudu za pečenje. I izravnajte ovako. Ubacite u već zagranu rernu i pecite nekih 15 minuta, maksimalno 20 na 180 stepeni, ali 15 minuta je sasvim dovoljno. Dok se kora bude pekla, mi ćemo da umutimo belanca uz dodatak 1 prstohvata soli. Umutit ćemo čvrst šam i postepeno ćemo dodavati i šećer. A bit će nam potrebno 8 kašika šećera. Kako bismo znali da smo dobro umutili šam, možemo da proverimo tako što ćemo okrenuti činiju i ako se on ne pomera, znači da je dobro umućen. I evo, pogledajte, nakon 15 minuta kora je pečena. Izvadit ću je da se ohladi nekih 5 minuta. Rernu ću zatim da smanjim na 100 stepeni i da uključim samo gornji grejač. Preko kore je potrebno izručiti čvrsto ulupan šam od belanaca i šećera, pa ovako premazati. Vratit ćemo zatim u rernu da se to peče još nekih 10 minuta. Znači samo gornji grejač. A nakon toga ćemo isključiti rernu i ostaviti da se tako ohladi. Ovdje sam pripremila 200 ml slatke pavlake koju sam podgrejala do ključanja, a zatim ubacila 200 g čokolade za kuvanje i promešala sve. Pa premazala kolač.
ostavit ću da se malo ohladi, a najbolje da prenoći. I evo pogledajte, kolač zaista lepo izgleda, veoma je ukusan. Nadam se da će vam se dopasti recept. Do nekog drugog viđenja, ćao!